bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pre nekoliko nedelja obećao sam da ću ovog gosta ponovo ugostiti, da ćemo napraviti drugu emisiju, jer smo stali upravo na polovini njegove životne priče. Mihajlo Ulemek, samo za vas u ovom izdanju emisije Bez ustručavanja. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Da vas ne pitamo isto ona kolokvijalna pitanja kad je Arkan upoznao Cecu i tako dalje, ali nismo, samo smo počeli tu priču, nismo je podrobno ispričali gledaocima. Zašto se Arkan usred rata ženi Cecom? Zato što je Ceca mu se nametnula, jednostavno takve su okolnosti da mu se Ceca nametnula. Ja sam prošli put rekao da je Arkan imao taj peh, da njegov šurak Šaleta pogine. Natalija nikada nije prestala da voli Arkana, nikad nije prestala da bude majka njegove dece, nikad nije prestala da bude supruga njegova. Ona je i dalje sve, samo što je ona žaleći svoga brata, jednostavno povukla se malo u sebe, jer ne do Bog nikome da izgubi dete, da izgubi brata, da izgubi sestru. Eto, ona je imala tu nesreću da izgubi jedinoga brata i ona se malo povukla u sebe. On je to drugčije protumačio. Kažem, ja se toj ženi i danas divim, to je jedna divna žena. Americi je, živi sa svojom decom, sve u redu. I jednog momenta, to je bilo negdje 93. godine, kažu ljudi ovako, sad bit ću malo i grub i bezobrazan, a ljudi kažu ovako, kad treba da budeš jeben, gaće same spadaju. To je neka stara uzrečica koja hiljadama godina prati nas, tako je i kod Željka. Njemu se Ceca nametnula. 93. godine njegov veliki prijatelj Oliver Mandić se poželio da ima jedna pevačica koja peva narodne pesme, da mlada devojka, jer koliko ja znam, ona je vala 74. godište, znači u to vreme ona imala 19 godina. Da je ona otišla da peva tamo u Švajcarsku kod nekog muslimana, tačnije imam tu i zapisano, ja te muslimane, Harum Samardžić, ona je otišla, on ima neki lanac ti diskoteka sa braćom i šta ja znam, bivši je fudbaler Veleža iz Mostara, čovjek je kao sportista nakupio novce i otišao, otvorio sa braćom neki lanac diskoteka po Švajcarskoj i on je nju zvao na neko gostovanje, pošto ona pre svi ti događaje ima par neki njeni pesmica, da ne kažem pesama, neki Cvetak za novetak i šta ja znam, tata je Sloba vodio da peva po kafanama i to, tata se ogrebe za neko piće, ona za neki dinar i tako je to išlo. I ona je kao mlado dete otišla da peva u Švajcarsku. E, kad je otišla tamo, kad je ona vidjela šta se u svetu sve događa, njoj se svidjelo. Između ostalog, svidjela se i ta droga. Ona je posle pričala da su njoj ubrizgavali drogu, pomoranđe, u banane. To su priče za malo decu. Kaka banana, kaka pomoranđa. Ona je tamo počela se drogira i šta je radila, ko zna, uglavnom je ona zaslužila od tog Haruma i neko šišanje. I on je njoj uzeo pasoš i držao je par mjeseci, koliko je već držao tamo, bez para, bez ičega. Uglavnom, to je njoj, što kaže, bez obzira na lepotu života na zapadu, ipak je to njoj, vjerojatno je i maltretirali i to, i ona se požalila i došlo je do Olivera. Oliver se požali Željku. Željko zamoli svoje drugare, imao je, hvala Bogu, po celom svetu, momke spremna na sve, zamoli, mogu li oni nju nekako prebaciti, bar ako ništa do Austrije, do Beča, pa će dalje ovamo. I oni to i urade. I uglavnom Ceca doputuje u Beogradu. Prvi susret Željka i Cece je bio u Erdutu, te 93. godine. Kod nas je trebala desiti neka proslava. Ja znam da sam ja tu bio, Željko, neki Egić, tad predsjednik, mislim, Mirkovaca, mislim da je bio i Goran Hadžić, predsjednik države, kad je Oliver Mandić doveo Cecu, mršava, nikakva, ona i danas je nikakva, oni je prave lepom, ja ne vidim u njoj neku lepotu,
možda sam ja glup za te, za tu lepotu, ali ja ipak znam šta je lepo, ona nije lepa, nije ni zgodna. Možda malo i lepota, i može negdje da prođe, ali nije zgodna uopšte, nikakva je. Ima neku građu, mušku, jedino što ima one dodatne sisurde. Danas, brate moj, ovi muškarci ne znaju šta je prava žena. Oni danas spavaju sa lutkama plastičnim, jer sve imaju plastične usne, plastične sise, plastična dupeta. Mi stariji smo imali čast da držimo pravu žensku, prirodnu žensku u rukama. Ovi mladi danas imaju plastične te lutke i nekim je, što kaže, od Boga prosto, ali tako je. I ovaj, doveo je Oliver Cecu u Erdut. E, samo da Željko prekine... Ražnatović, koji je veliki džentlmen, u čijem društvu nikada nisi smeo uvrediti žensko. Bila ona mlada, bila ona stara, bila ona ne znam šta, u njegovom društvu žensko nisi smeo uvrediti. Prvi put kada ste čuli psovku, tog bila je prema, ja prema Ceci. Tog puta sam ja prvi put iz njegove usta čuo psovku, on je rekao Oliveru Mandiću, šta si mi doveo tu kuru muslimansku? Kako je prošlo? To se dešava 93. godine. Godinu i nešto, za godinu i nešto dana biva svadba. Šta se dešava? Sred rata, Arkan je na ratištu, Ceca snima album. Sad ćemo da ispričamo. Arkan pravi stranku. Ceca dolazi na nagovor neki njegovih prijatelja, nekoga Vujčić, Dragana Bege, on je mislio da mom prijateljom, prijatelj je samo sebi, Dragan Vujčić Bega je samo prijatelj sebi i svojoj familiji, svima ostalima je neprijatelj, 1000 ljudi je prodao, to je loš čovjek. On, neka doktorica Đorić i to društvo, naš Ceca, eto, prava pevačica, povedi nju malo na te turneje i to da ona peva, da ona uveliča, i Ceca je počela s nama da ide na turneje, išla je u Bosnu, imali smo promociju stranke u Bosni, imali smo promociju stranke po Srbiji, Ceca se pojavljivala. Jednog momenta kada smo bili u Banja Luci, u moju sobu, u stvari kod mene u sobu neko kuca. Kažem ja, slobodno, ulazi slobodno, otvorena su vrata, vidit će me, deren se ko magarac, otvara Ceca. Otkud ti, Cecilija, ajde uđi. Ej, kaže, debeli, imam jednu molbu. Kakvu molbu? Pa kaže, li primećuješ da me komandant ne jebe ni 2%? Vidiš da me uopšte ne zarezuje, kao da nisam tu. Ajde, molim te, ja vidim da si ti s njim u dobrim odnosima i da smeš da mu kažeš sve što drugi ne smu, ceni te tvoje godine, stariji si od njega i šta ja znam, jer Željko je 52. a 47. Ajde, reci mu bar nešto lepo za mene, vidiš da me ne šiša ni 2%. Ja kažem, Ceco, šta ja da kažem lepo za tebe? Bilo si kod mene kad je bila promocija stranke, dok su momci večerali, ti si sa Oliškom pila pivo, vas dvoje ste za pola sata popili sanduk piva. Ti za pivo za pivom tučeš. Cigaru za cigarom. On nikad u životu alkohol nije uzeo, nikad u životu cigaretu nije zapalio. Nikad u životu. Znači, kako ja da kažem, ej, ona je dobra kad ona ne gasi cigaru, kad ona ne ostavlja piće. Drugu nisam s tobom spavao, ne znam kako vas je u krevetu pa da te hvalim. Znači, nemam ja osnova kako ja tebe da hvalim. Nisi ti ni doktor, nisi ti završila ni fakultet i tu školu srednju što imaš. Vjerojatno tata Sloba kupio diplomu između dva koncerta koja si ti imala, gdje si imala, nije bitno, ona navodno ima poljoprivrednu školu završenu, koji ja što imam završen fakultet, ali nema veze. To je njena priča. Ništa, ona se okrenula i otišla. Prošlo je od to doba, ne znam da li je mnogo, 2-3 mjeseca. Rade Rakonjac, pokojni, nek mu je laka crna zemlja, kaže on meni, slušaj Puki, šta je bilo? Ova se Ceca meni ne sviđa. Što? Ona meni kaže, slušaj Rade, ja ću od tvojeg komandanta napraviti ovlikog čovjeka. Oho, slušaj Rade, sve je moguće. Ženi, keru i milicioneru ne smeš verovati, pogotovo takvoj ženi. Ona ima ciganske krvi 25%. Njena baba je ciganka.
Njena mama Mira je polu-ciganka. Ona je 25% ciganka. Slušaj, te mađije ciganske, moguće je svašta. Svašta je tu moguće. Nemoj ti da... Ma kaže mu oni ti to, ali ona meni kaže, rade kada... Alo, ja ženi, kjeru i milicioneru ne verujem. A pogotovo takvoj ženi kao što je ona. Ja sam s njom ovako dobar, zato što... Eto, dolazi tu, kod nas inače, znaš koliko mene ona interesuje, mene ona ne interesi uopšte. To što je nju Željko doveo, ja moram to da poštujem, ona meni ne zanima. Prođe opet neko izvjesno vreme, šta ja znam, ja ne merim mjesec, dva, tri, za mene to ne znači ništa, jel? Ja sam celog veka tako živeo, eto, doguro do 72. godina, 14. juna. Mene i nju jedino vezuje što smo isti dan rođeni. Ona je rođena 14. juna, ja sam rođen 14. juna. Ovdje sam rođen 15. ili 13. ali je bebnika. Nije bitno. Prošlo je izvesno vreme, zvoni telefon, javim se ja, Željko. Alo, idiote, gde si, šta radiš, gde ću biti u Staroj Pazovi? Mene Beograd ne interesuje, ja Beograd ne volim. Kaže, sedaj u kola i dovlači se u Beogradu. Komandant je komandant. Da li je rat, da li je mir, on je komandant. Garda postoji. A tad je bio rat. Ja kažem, da li je rat ili mir, on je komandant. I kamo sreće da je i ostao. Ne bi se raspala ni ta garda, ne bi se raspala i mnoge stvari. Sednem ja u kola, rođeni brat je bio pored mene, dećeš, ko je zove, reko Željko, ajde idem ja s tobom, ajde. Odeo mi u štab, i stigo jesam. Kako si došao biciklom? Ajdemo zajebati po kolima, kako dođe. Pali kola iza mnom. On je mene vozio kroz neke ulice, levo, desno, ja to ne poznajem, taj put. Upadam u jedno privatno dvorište. Prizemna kuća, sećam se ko danas. Izlazi on iz kola, gasim ja, izlazim ja. Ulazimo kad ono studio... Saznam ja posljede to studio Marine Tucaković i tog Fute njenog, Tute, Fute, kako se zove, ne znam, jel? Ulazimo tamo, ona u nekom kavezu sa slušalicima preko ušiju, ona i tamo nešto pomera, mi ulazimo unutra, gase se muzika, izlazi ona, pozdravlja se sa mnom, pozdravlja se sa bratom i seda Željku u krilo. Ja zinu, pre nepuni godin dana, šta si mi dovao tu kuru muslimansku, sad ona mu sjeda u krilo. Ja kam čekaj, od kad ti jebeš to krokodila? To su moje reči bile, od kad ti jebeš to krokodila? Ajde, kaže, čuti, kaže, bit će i svadba. E, rekao, samo ti taj kurac treba. Svadba je zakazana, posle toga, za malo da mjesec, dva dana, i svadba se priprema. Željko oženi Cecu. Vuk Vuković je bio stari svat. Stojan Novaković, naš general garde, hvala Bogu, žive i danas, on je bio dever. Ja sam se napio kao majmun u Žitorađi. Ne zato što sam ja pijanac, nisam ja nikad bio pijanac. Ja sam pio jednom godišnje, jednom u dve godine, jednom u tri mjeseca. Znači, ja nikada u životu mom nisam pio dva dana uzastopce jedan za drugim. Jer ja ne znam da pijem, ja se opijem, onda napravim sranje i onda ne pijem po par mjeseci, jer napravim toliko veliko sranje da je prvo sramota mene, posle sramota me drugi šta sam napravio. Tako da ja, a tad sam se opio, jer ja sam... Za tim Željkom pošao zato što video sam čovjeka hrabrog, video sam čovjeka izuzetno pametnoga, video sam čovjeka sa zdravim razmišljanjima, čovjeka patriotu. Jer pazite jednu stvar, Željko Ražnatović Arkan je imao 7 djece kad je došao u rat. On je u tom ratu bio i ranjen. Ruku. Taj metak koji ga je pogodio u prst, u ruku, desni kaži prst i palac, taj metak ga je mogao pogoditi u čelo. Niko njemu, ni Slobodan Milošević, koji je tada bio predsjednik, nije potpisao da se on vratiti živ. Ostavio je 7 djece. I Bogom jedan lep kapital.
Kuća nije bila tad ova koja sad ima. 1991. godine bila je prizemna kuća pored zvezde, ali on je imao tad jednu izuzetno lepu ženu. Natalija je bila čak i lepotica Crne Gore. Natalija je fakultetski obrazovana. Natalija je jedna prava žena. Imao je 4 dece kad je počeo rat. Maša je imala tad godinu i po dana, najmlađa njegova ćerka. Imao je 3 iz 3 braka. Jedna u Srbiji, 2 u Švedskoj. Znači 7 dece. Kako god ovi mangupi beogradski koji su posle rata glumili velike mangupe i patriote, kako god mangupi beogradski su mogli da žive, oni mogu bolje da žive. Eto, jedini oni Giške napravili gardu, jedini oni Giške su, Giške pobegao na ratištu, njega ubili posle rata. Iskoristili ga lepo i ubili ga. On je ubijen. On je 2000. godine ubijen. O tome ćemo naravno, ali pošto sam vas pitao, mislim, i u prethodnoj emisiji o ulozi države u slanju Arkana na ratište, tako, kao i Giške, kao i u njihovo ubistvo. Tako je. Mislim, malo sam se udaljio od ove teme. Ali vratit ću vas pitanjem, pošto ste u jednom razgovoru, da li privatnom, da li zvaničnom, rekli da postoji verovatnoća da je i država umešana u sam brak Arkana i Cece. Pa vidite da vam kažem, država je umešana po mom, to je moje mišljenje. Svako danas ima pravo da iznese mišljenje, pa i ja. Slušao sam raznorazne idiote na kojekakvim televizijama i čito izjave raznoraznih idiota, pa mogu ja da budem jedan od tih idiota, da i ja nešto svoje kažem. Država Jugoslavija, posle Srbija, po meni ubila je mnogo pravi ljudi. Koje nije uspjela da ubije, ubila je i koji su za ubijanje, a koji nije uspjela da ubije, te je zatvorila. Tako i taj Željko i taj Giška, oni su platili, to jest država je njih isplatila. Kad je Željko u pitanju, on se jednog momenta opustio, a moje je mišljenje da je taj rovac, krtica, kako ga već zovu, a nije tu bio samo jedna krtica, tu je bilo njih više, da je Ceca jedan od tih krtica. Jer kad 2 i 2 sastaviš, da li pomnožiš, da li bilo kako sabereš, dobiješ 4. Ako hoćeš, ti možda kažeš, pa to je 3. Nije tačno, ali jebi ga, ja mislim da je 3. Ne, dobiješ 4. Dobro. Kako sada, da tog momenta, kada se to dešava sa Željkom, kako baš da tog momenta kad su njih trojica ušli, Gagi, Miki, kad su ušli u Interkontinental, da ona sa Matejićem odlazi? Pričat ćemo o smrti, govorimo o svadbi. Aha, dobro, izvinjavam se. Da li država ima veze sa njihovom svadbom? Pa, verovatno ima i s tim veze. Verovatno ima i s tim veze. Država dozvoljava da on pravi svadbu veka, mi smo u koloni išli autoputom, tu je bilo pucanja, niko nas nije umeto. On se na svadbi pojavljuje posle uniformi, video si ga u uniformi na svadbi, se venčava u uniformi. Sve to država dozvoljava. Mi nismo u ratu. Sve to država dozvoljava. Verovatno država hoće da ozvaniči tu krticu, da ubaci na pravo mesto, da odradi pravu stvar. Jer ti neprijatelja možeš da uništiš samo ako si blizu njega. Ne možeš ti njega uništiti na 100 km na 200, ali ako si blizu njega, možeš da ga uništiti. E sad, kako je Arkan uticao na Cecinu karijeru? Jer posle svadbe, mislim da je početak 95. ona već ima koncert u prepunom Pioniru. Arkan je nju digao iz mrtvi. To što ona priča, sve je to u redu, lepo je ta njena, ima ona 3-4 pre toga neke pesmice, ja to ne nazivam pesmama, to su neke pesmice, to nisu albumi, to nisu singlovi, bogovi, to su neke pesmice, Cvetak za novetak i šta ti ja znam, interesantna klinka od 15-16 godina, razumeš? Arkan je nju počeo naglo da diže iz mrtvi. Jer pa se da vam kažem, o Arkanu su pisale svjetske novine, ali u negativnom smislu. Kad je došao u Srbiju,
počeli su ljudi, kad je stvorio tu gardu, onda su počeli ljudi da menjaju mišljenje o njemu, da o njemu pričaju lepe priče. To se njemu svidelo. Čovjek sa svoji 37, 8, 40 godina, koliko je tad imao, 52, 92, 40 godina, njemu se svidele te lepe priče. Jel? I on je počeo, što kaže, stvorio je i gardu, stvorio je i pare, stvorio je sve. Nije on krao. U Srbiji nije krao. Odmah da to raščistimo, bez obzira na svadbu, da to raščistimo. Arkan Ražnatović, Željko, zvani Arkan, u Srbiji nije krao. Tvrdim odgovorno da su se pojedini rukovodioci, ljudi ministri, ljudi direktori i rukovodioci po Srbiji utrkivali ko će mu više dati. Da li je reketirao? Ne. Ne, nije imao potrebe. Nije imao potrebe. Ne znam da li je Željko Kuzmanović živ, direktor Brod Petrola po posliku Petrola. Tone i tone nafte i benzina mu je dao. Karić priča priče. Dao nam para, dao nam sanitet. Sve telefone, svi oficiri su dobili telefone kad je telefon koštao 10-11 hiljada maraka. Onaj Ericsson, onaj veliki. On nam je podelio svima, ja ga imao. Pazi, seljak i stare, Pazove donosi telefon prvi u Pazovu i telefonira. Jer ja sam pre toga držao kazino u Igalu i sad tražio sam te bežične. I nađem jedan na 5 kilometara. Ali sam morao da platim čovjeka da ga nosi ovlik. Cigla. I sad ja dolazim u Beograd, tu je general Peja, pokojni je, tu svi ti oficiri sede i telefoniraju. Ja, seljačina Pazovačka, dolazim, šta je majku vam jebem da di ste našli tako lepe telefone, na koliko to vata? Ma kaže, daj pukovnik, pukovniče, nemoj lupati. Kaže, to je telefon koji svi telefoni zovi, ako hoćeš Ameriku, zovi šta hoćeš, kaže, to je mobilni telefon. Prvi put čuo i video. Prvi put. Sedi Ivan Karić u poslastičanici ko Željka na ovoj terasi i oni je pitao, ko je to? Kaže, to je pukovnik Ulemek tu i stare Pazove. Kaže on, pa pukovniče, vi nemate telefon? Nemam, brate moj rođeni. Nemo, dakle mi. On odmah zove, pošaljte mi jedan telefon, jedan lep broj, karticu, tad je bila 061 linija. 737, tako neki lak broj za ponavljanje, i kaže, izvolite. Nisam ja plaćao par mjeseci ni pretplatu, to je sve išlo na Karićevo. I sad oni pričaju, Željko ovo, Željko ono, nije tačno. Željke su oni davali. Davali, kad smo bili na ratištu. Mi nismo jeli svinjeti, nama su dovlačili junetine, govedine, dovlačili sokova, dovlačili čuda. Niko to niš nije plaćao, sve za gardu, sve za gardu. Znači, Željko nije imao potrebe da krade, da otima, da reketira. Nije imao potrebe. Koje su druge potrebe bile Željka Ražnatovića Arkana, pričat ćemo u drugom delu emisije. Ostanite sa nama i posle kratkog bloka reklama. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Vaš i moj gost Mihajlo Ulemek. Ajmo sa poznanstvima Željka Ražnatovića Arkana u tom periodu. Dakle, rekli ste da su svetski mediji loše pisali o njemu, ali da li on projektovan ili ne kao jedna vrsta estradne zvezde uz Cecu, on to jeste bio 90-ih. Poznavao je i Minimaksa, i Big Laleta, i Vuka Bojovića, i Palmu, Palmu televizije kasnije. Palmu 95. Da. Odakle njemu ta poznanstva? Pa ljudi su želeli da se s njim paste. On je čak i sa Lilićem sedeo na utakmicama i Lilićev sin je, sećam se jako dobro, Lilić je navio za Zvezdu, Lilićev sin za Partizan. U to vreme je Željko već bio nešto u svađi sa zvezdašima i šta ja znam. Znači, onaj što je bio iz Vojvodine, tamo iz Bačke Palanke, Kertez, on je više voleo da dođe kod Željka u gardu i da se sretne sa Željkom i da pojede po kile jagnjetine. Razumeš?
obožavaju Željka. Uopšte ljudi su utrkivali da budu u njegovom društvu, da budu slikani u njegovom društvu, da razgovaraju s njim, da jednostavno po meni oni se njemu uvlačili u dupe. Jer on je tad postao nešto što oni nisu mogli ni da sanjaju da može čovjek da postane. On je preko noći napravio to što je napravio. Preko noći se saznalo za tu gardu, saznalo za njega, saznalo za njegovu hrabro, saznalo za sve. I ljudi su utrkivali da se s njim slikaju, da s njim budu, da njemu nešto daju, da eto, jednostavno da ga zaduže, pa makar eto da sutra da ispomene, ništa više. A kakav je vaš stav bio? Može li bivši kriminalac, tadašnji komandant garde, ličnost kakav je Arkan, da li je trebao da reflektore privlači na sebe ili je možda trebao da bude malo po strani? Pa možda je to njegova, mislim, možda je to njegova greška, možda je to njegova greška što je on uopšte ušao u parlament. Jer ja kažem, Željko imao jednu grešku, ceca, ne, imao je dve greške. Ulazak u parlament njemu nije trebao. A i to mnogo slikanje. Može jedan aktualni predsjednik, to je radio Tadić, to radi danas Vučić. Svaki dnevnik počinje, predsjednik je bio tu i tu, radio to i to. On je predsjednik. A ti koji si dojuče bio negativac, zašto, zbog čega i kako, nije to bitno. On je bio negativac eto zato što je dobio od državne bezbednosti ulogu negativca. Pričao sam u prošloj emisiji da ga je stvorio Stane Dolanc i šta ja znam. On je jednostavno dobio ulogu negativca. Šta je on radio preko na zapadu, nije bitno. Radio je dosta stvari za državu. Mnogi se ne slažu s tim. Državna bezbednost ovo nije tačno. Državna bezbednost po meni je ispravna jedna. E sad što su je posle vodili neispravni ljudi, to je nešto drugo. Ali nije smeo... Da li je ikad prestajao da radi za državnu bezbednost? Pa možda nije ni prestajao nikad. Prestao je zato što je prestala da postoji ta prava državna bezbednost. Ostali su tamo kakvi šuftovi koje ja nisam smatrao Rade Marković i državna bezbednost. Gde to ide? To je već 98. 97. 8. nije bitno. Znači, oni ljudi koji su nekada... A i Stane Dolanc, možemo mi da pričamo šta hoćemo, ali to je bio čovjek od ugleda. Pa da govorimo i ti direktori, u stvari načelnici po Beogradu, ja sam znao Meleta, ne znam ni da li je živ, mator čovjek, on bio čovjek od ugleda, ceo Beograd i cijela Srbija je znala za njega i znala i ko je. Ovo sada, to su sada, brate moj, danas policajac, sutra kriminalac, evo, ovaj sadašnji ministar priče, ja ovo, ja ono, mi ćemo, pa već par godina, evo, na vlasti je, on je već par, koliko je on godina, 5-6 godina, on ministar policije. Šta je on radio povodom kriminala? Uhapsio u Italiji, uhapsio 16, nije on uhapsio dvojicu ovde. Uhapsio neke klince sa 2 grama, sa 5 grama, i dalje se ljudi ubijaju u državi Srbiji, i dalje se trguje s drogom, i dalje deca, sve više i više narkomana imamo, i dalje se deca vešaju zbog dugova, i dalje zelenaši uzimaju kuće, uzimaju imovinu, i dalje kriminal cveta u državi Srbiji. Opravdava svoj nadimak. I? To ministar? Ne, brate moj, možda je on dobar čovjek, ali za to mesto nije. On za to mesto nije. Za to mesto treba čvrsta ruka, i kad ti izađeš i kažeš mi ćemo to uraditi, on donosi zakone, da li ćemo ići 120 na sat ili 130 autoputem. Pa te autoputeve koje sad gradimo, koje smo trebali imati pre 30-40 godina, ajde da nije bilo rata, možda bi imali pre 20, jel? Tim putio sam i da 150-160. Mi, da li ćemo ići 120 ili 130, i onda da li će platiti na ovoj naplati ili na onoj prosek brzine, mani me, da. Smešni ali stvari. Ali ajmo da se vratimo na medijsku promociju Arkanovu. Da li je on time želeo da možda opere svoju biografiju, da se prikaže u drugom svetlu, pa, da započne neki drugi život? Delimično i to. Pazi, zašto ne bi
ipak je on, deca rastu, on je postao neko, zašto da mu celog veka pričaju ti si kriminalac, ono, ajde jednom s tim prekinemo, delimično i to bi, i to. Znači, zašto ne bi oprao to svoje? Po meni, on je samim odlaskom na ratište oprao sebe. Po meni, on je samim odlaskom na ratište sebe oprao. Opet kažem, ostavio sedmoro dece, ostavio kapital, otišao, ne zna da li će se vratiti. On je već sam sebe oprao. A da ne govorimo, posle njegovi postupci, nigde njega nema. Ja bih voleo da bi se neko javi, moj telefon je 066-310-008, da mi se javi neko koga je Željko reketirao posle rata i koga je Željko maltretirao i oteo mu nešto, neka mi se javi neko. Jer ja znam jednu priču iz Čumićevog sokačeta. Neki Veselinović, gospodin čovjek koji je radio sa Italijanima, Italijani rade tu obuću modnu i šta ja znam, i njegova žena kaže, daj, kaže, otvori meni nešto da radim ovdje, i on otvori jedan strašan butik obuće u Čumićevom sokačetu. Da bi Željko u komšiluku otvorio tamo neku menjačnicu i nešto šta ja znam, i prolazi on, ide u tu menjačnicu, kada on vidi izlog pun talijanske obuće, on je voleo da se lepo oblači, uvek je bio gospodin čovjek, voleo lepo da se oblači, voleo je firmirana odela, cipele i šta ja znam, i uđe on unutra, dobar dan gospođo, dobar dan, cipele da vidim kakve sve imate, i ovo imate lepu robu, šta, kako, gde, pa kaže moj muž radi u Italiji, i on mi šalje robu, kaže, ja sam Željko Ražnatović Arkan, eto, ja bih hteo tu kod vas uzem 5-6 pari, izabere on tamo obuće i odmah ljudi pare i plati, nikomu nije ostao dužan. Kaže on njoj, gospođo, ja bih poslao moje obezbeđenje, vidim imate ovdje malo i, da ne kažem, lošiji cipela, neću da mi obezbeđenje ide, nose odela, kravate, momci da mi idu u nekim levim cipelama, hoću da kupim cipele od 100-150 maraka, jel? Kaže, evo vam moj telefon, pa ću ja poslati ljude, vi meni posle samo pošaljite račun ili odnesete ovdje u komšiluk, bit će plaćeno. Imam još jednu stvar. Ja imam jako mnogo ti vojnika i bivših vojnika, ako vam slučajno neko dođe ovdje i pozove se na moje ime, evo vam moj telefon, nazovte me odmah. Ta žena je, sticajem okolnosti, ja to čovjeka sam poznao, Veselinovića, i upoznao njegovu suprugu, ta žena je o njemu pričala, kaže, jao, ja sam slušala Željko ovakav, Željko, Željko je jedan gospodin. I svako koga je duže od 5 minuta s njim razgovarao i bio s njim u društvu, video da je to jedan gospodin. Da to nije jedna stoka, jedno đubre, nego da je to pravi čovjek. E sad, morao je on malo, što kaže, i da se pere i ovo i ono. Takve su okolnosti, takvi smo mi Srbi. Mi sve praštamo čovjeku, samo mu uspjeh ne praštamo. Mi teško, mi Srbi teško uspjeh tuđ praštamo. A pored te medijske promocije tokom rata, ali da ne idemo na ratište, objasnili smo u prošloj emisiji, interesuje me ta njegova piramida moći u Srbiji u to vreme. U filmu Vidimo se u Čitulji, on se također pojavljuje posle nekih likova koji kao i on više nisu među nama. Da li su se ostali kriminalci beogradskog podzemlja njega plašili? Da li su bili pod njegovom kontrolom? Kakav je odnos imao sa žestokim momcima sa beogradskog asfalta? E sad vidi ovako. Ja u tom svetu nisam bio. Ja sam držao kafanu i svi ti, nazovimo kriminalci, su dolazili kod mene u kafanu. Znači, ja nisam živeo njihov život, ali sam bio jako blizak njima. Međutim, ovo je opet, kaže, moje mišljenje. Željko ženitbom sa Natalijom, ratom, on je prekinuo sve ono, iza njega je ostavio ono što se dešavalo dok se nije oženio i dok nije rodio ti četvoro dece. On je posle rađenja dece i ženitbom sa Natalijom, on je ostavio sve iza sebe. On je ostao i dalje Arkan. Ali nije on više išao preko,
jer više nije mogao da se folira kao ono ranije, ko zna ko je Željko, sad je ceo svet video i zapamtio njegovu facu i sve, znači on više nije mogao da ide preko, posle rata više nije mogao da ide preko. Ja mislim da su njega dobar deo tih momaka, da kažemo, kriminalaca, opet po znacima navoda, nisu oni svi nije kriminalci, dobar deo ga je poštovao se, poštovao ga, a veći deo ga se plašio. Veći deo ga se plašio. Nije on bio najjači, ali je imao, što kažu, najveća muda. Znači, dok su oni razmišljali da li će krenuti, on je već krenuo na čovjeka. Imao je najveća muda od njih. On je, mnogi su ga se plašili. Tako da su ga mnogi doživljavali kao vođu i ti, nazovimo, kriminalci, su želeli da budu njegovi prijatelji, sve da budu, samo da mu ne budu neprijatelji. Jer nisu želeli da budu njegovi neprijatelji, jer biti neprijatelj u to vreme Željku Ražnatoviću nije zgodno. Nije zgodno. A da li vam si ikada poverio kako je na njega uticalo to da ljudi iz tog dela sveta brzinski odlaze u tom periodu 91. 95. da ne spomenjamo sada imena voždovačkog klana i novobeogradskog i zvezdarskog klana. Dakle, klanica je u Beogradu i 93. i 94. i 95. Nedeljno se dešava dešavaju spektakularna ubistva. Da li je to njega plašilo? Da li je on bio izvan toga? Da li je znao nešto o tome? E, vidi. On se toliko distancirao od toga da to njega nije zanimalo. To je čak njega na kraju koštalo i glave. On se opustio, on nije bio u tom svetu. On nije bio u tom svetu, on se opustio. Upravo ovo što sam počeo pričati, on se opustio. Na ulici je bilo svašta, ali on u tom nije učestvovao. Nikog ne reketira, nikom ne otima. Nigde s njima više nema za njega pljačke, banke i ovo i ono i šta ti ja znam. Znači on ima Srpsku dobrovoljačku gardu i ima SDG kompani koja se bavi trgovinom. Koja se bavi trgovinom. Tako da njega više u tom svetu nema. Pucanje po gradu to njega više nije zanimalo. Jer on nije učestvovao u tome. Da li je on onda jedna vrsta legalizovanih kriminalaca, odnosno onaj koji Ajde se... Ajde, nazovi i tako. Možda nazvati i tako. Iza koga je država stavila. Možda nazvati i tako. Znači da on nije bio, ne možda da ga svrstamo u neke kriminalce koji su napravili zlo ni u svetu i u državi, kad ta njega država legalizuje. Da. Jer da je on bio ratni zločinac, da je on bio pre rata, da je klao, da je ubio, da ovo ono, razumeš? Pa ne bi ta država baš stala toliko iza njega, ne bi oni toliko stali iza njega, ne bi ni taj Lilić sedeo s njim. Bio je na Interpolovoj poternici. Molim? Bio je na Interpolovoj poternici. Interpol je Interpol. Interpol je Interpol. Ali i mi imamo odelenje Interpola u Srbiji. Jugoslavia imala Interpol, odelenje Interpola. Srbija i Crna Gora imala odelenje Interpola. Pa nikoga nije dirao. Zašto? Lilić je mogao njega da pozove u kabinet, da niko ne vidi. Je li tako? Ali da Lilić sedi s njim na utakmici gde je toliko gledalaca, gde je Zvezda igra s Partizanom i on i njegov sin i Lilić, njegov sin i Arkan sede zajedno. Izvini, molim te, on je u to vreme bio predsednik. Da. Zašto? Znači imao je neka saznanja da taj Željko nije... On jeste hrabar, on jeste zagula, on jeste da će izvaditi pištolj u momentu, ali on nije toliki kriminalac da njega treba država da se Srbija stidi. Čim je njega država Srbija legalizovala, čim je njega sahranila sa vojnim počastima, mnogi njegovi oficiri su bili u vojnim uniformama kad je on sahranjivan. Razume? Po sahrani posle. Znači da je on ipak je država Srbije jednog momenta stala iza njega. Verovatno su napravili plan, ajde brate, ispoštovat ćemo sve, na kraju ćemo ga sloniti lepo. Sada me interesuje period, mislim da nismo dovoljno posvetili tom vremenu, dakle vreme ove emisije, a to je period završetka rata.
Dakle, on ima akcije i u Bosni, to je moje prvo pitanje, a odmah ću se prebaciti na drugo pitanje, a to je kako je predat Erdut, odnosno kako je taj deo Republike Srpske Krajine predat Hrvatskoj. Dakle, ko i kada Arkana šalje da spašava ono što je ostalo od Republike Srpske tokom nastavka Oluje u jesen 95. godine i da li bi bez njega Banja Luka pala? Ja koliko znam, Arkan je samo jednog momenta naredio, spremajte se, idemo za Bosnu. Šta je? Karadžić ga je lično zvao. Lično ga je Karadžić zvao, jer taj deo oko Banja Luke je, muslimani su počeli da čiste i Srbi su počeli da beže iz tih sela, da se spuštaju svi u Banja Luku i Arkan je otišao sa, ja mislim, negde oko 600 i nešto ljudi je odveo u Banja Luku. Pre Banja Luke, tamo postoji neki motel Rogulić, Slavko je vlasnik, jedan pravi Srbin, pravi čovjek koji je pre rata stvorio zavidan kapital, ali koji je pravi patriota, pravi Srbin i video šta vredi meni kapital ako ostane muslimanima, i on je počeo da pomaže srpsku vojsku u Bosni, da pomaže Karadžića, da pomaže Mladića, sve što je od njega traženo on je davo, i mi smo na njegovo tamo taj motel došli, to nam je bila prva stanica. Odatle ja sam lično odveo vojsku i tamo neki hotel, starački dom, tu smo napravili neke sobe za spavanje i šta ti ja znam. Željko je ostao, pošto su tu instalirali neki specijal telefon i odatle se moglo samo zvati Beograd, druge veze su bile prekinute. Znam da se odatle išlo na Ključ, da se išlo na Mrkonjić, da se išlo, sad da ne ređem kako je to išlo i šta, nije sad više bitno, to je prošlo kako je prošlo. Na Mrkonjić se dva puta išlo, mi smo ga jednom uzeli, predali ga civilima, oni su ostali muslimani, uzeli, mi smo ponovo išli na Mrkonjić i uzeli ga drugi put. Na Ključ se išlo, nikad se u njega ušlo nije. Prijedor, Sanski most, zvali su nas jednog momenta pokojni Sima Drljača, koji je bio načelnik državne bezbednosti u Prijedoru. On nas je zvao, kaže, Sanski most pada, daj brže, mi odemo u Sanski most, tamo nas je dočekao neki pukovnik Zeljaja. Kaže, tamo neko selo, ne znam, sad se više ne sjećam, tu su probili liniju i on pošalje Mihajla, svog sina, da ode da snimi cijelu situaciju. Mihajlo posle sat i po vremena se vrati i kaže, nije on rekao tata, kaže, gospodine komandante, 100 ljudi zatvara liniju. Pukovniče, tovari 100 ljudi u autobuse i izvezem ja te ljude tamo, pitam ja one tamo oficire, zašto, šta, kako, zbog čega to. Pa kaže, vidite, jednostavno, borci nam napuštaju prvu liniju. Niti im se donose cigarete, niti im se kaže dokle će biti tu, niti im se donosi na vreme hrana, jednostavno moral je opo. I kaže, borci nam napuštaju prvu liniju. Evo, kaže, i Sanski most, noćas je spreman za selitbu. Ja ostajem momke tu, sjećam se ko danas da je kiša strašno padala. Pukovnik Zeljaja, jedan pravi, da li je on pukovnik aktivni ili pukovnik srpske vojske, mislim u Bosni, jel, nije, to nikad nisam saznao, ali jedan pravi čovjek. I on meni kaže, imao je jedno blindirano vozilo, kaže on meni, pukovniče, uzmite ovo, ima i reduktor i sve, kaže, izađite s njim, nemojte vi ići autobusom, to uzmite ovo moje vozilo, izađite s njim. Ja se brzo ostavim autobuse i sve i vojsku i kažem da ostavljam njima, autobus je se vrate, ja sam brže bolje se vratio, već je pao mrak, brže bolje se vratio u Sanski most, ja sam ga to večer zatvorio. Zabranio izlaz, svaki izlaz iz grada, znači sve izlaze sam ja zatvorio. Čak sam išao, pošto sam čuo iz neke priče,
da vozač njihove bolnice u Sanskom mostu spremio je ženu i decu i kaže, bešte ljudi, bit će klanja, ovo ono, da je uznemirio cijelu bolnicu. Ja odem tamo, dobio sam ime i prezime njegovo, daj dovete tog čovjeka, oni ih da odvedu, ja sam ga tu išamaro pred svima, kako te nije sramota, Đukelo, jedna, samo tvoja deca i ti treba da živite, kako bežanje, od čega da bežite, gde si ti video borce muslimanske i šta ja znam. Neki Rašula je bio predsjednik Sanskog mosta, njemu je sin poginuo u ratu i onda eto, on je bio stariji čovjek, iz poštovanja na sina i ovo i ono, njemu su puštali ga da radi šta god, da priče šta hoće, samo da... Taj Rašula je po meni isto veliki krivac za pad Sanskog mosta. Mi smo posle, bili smo tu par dana u Sanskom mostu, otišli smo na ključ, prvo na Novigrad, pa posle na ključ. Nije prošlo par dana, Sanski most je pao. Sanski most je pao. Jednog momenta je bila ugrožena i Banja Luka. Jer pa se da vam kažemo, mi smo Srbi, čudna nacija. Mi sve radimo danas za danas. Mi recimo, kad je u pitanju Bosna, svi su Srbi na brdima, muslimani su u gradu. Ja se sjećam pre rata kao klinac, gradu Sarajevu, Ferhatović drži ceo grad Sarajevo, fudbaler, njegov otac. Jedina ćevabdžinica na baš aršije Ferhatović. Hasim Ferhatović. Razumeš? Znači, nije ni jedan tamo neki Srbin, nego musliman. Oni su držali gradove. A mi smo bili glavni u šumi. Mi smo te drvo seče, manile drveta i sečenja. Razumeš? Nego smo mi takvi ljudi, znaš, mi jako mnogo verujemo drugima. Uopšte naša vera je takva. Ja sam jednu, kad smo bili dole na Vukovaru, ja sam onu mandu što je pobila onu decu, ja sam s njom razgovarao. I ona je meni rekla, ja kažem, odakle tebi toliko mržnje prema Srbima, kada si ti kao, da kažem, kuran, ona je rekla da je sa 14-15 godina otišla na Slavonski Brod na autoput i tamo se prodavala prvo za pasulj, za škembiće, pa posle za pare. Spavala je i sa Turcima, i sa Švabama, i sa Srbima. I ja kažem, otkud sa tolika mržnja? Otkud tolika mržnja prema tom srpskom narodu kad si ti spavala sa Srbima? Kaže ona, gospodine, kod nas u crkvi, ja sam kao mala, mi smo bili sirotinja, a sirotinja se vezuje za crkvu. I moja mama nas vodila u crkvu. Ja sam zapamtila, naš pop, kako ga oni zovu, fratar, jebo, mater svoju i ne znam šta je, svaka njihova misa je počinjala. Najveći greh je čestite Hrvatice da se uda za Vlaha, najveći greh čestito Hrvata je da oženi Vlahinju. Oni su propagirali mržnju prema, oni nas zovu Vlasi, dok mi, naša crkva, propagira praštanje, ljubav, mir, pa dokle da te volim, brate moj, ti mi jebeš i tatu i mamu i šamaraš me i sve mi živo uzimaš, a mene tera popa da te volim i vera moja, ne recite, mogu da te volim. Samo recite, kada odlazite iz Bosne? 95. godine smo otišli iz Bosne, to kad je kad se na ključ nije ušlo. Sanski most je pao, mi smo došli u Novigrad, Novigrad smo sačuvali i ispoje jedan konflikt između, to povezuju mnogi ljudi, sa svađom Mladića i Arkana. Svađa između Mladića i Arkana nije postojala. Pričali smo, pukovnik je bio Andrić. Andrić, da. Poslije toga Željko... Da li, dakle, Srpska dobrovoljačka garda zaustavlja muslimansku ofanzivu, dočekujete Dayton, tako je, i onda posle mira odlazite iz Bosne i Hercegovine. Odlazimo iz Bosne i Hercegovine da bi posle otišli i iz Hrvatske, zato što je Goran Hadžić ponovo postao predsjednik i on je ubeđivo da je ovo sad sve normalno, da tu treba da budu
te dupli aršini, dupla milicija, dupla vlast, ovo ono, ja sam onako, ja nisam nikad sebe smatrao političar, nisam ni danas političar, ja sam rekao, Gorane, od tog nema ništa, to je lupanje govnetu šamar i to se ispostavilo tačno. Čim smo mi otišli iz Hrvatske, svi oni koji su nosili pušku su napustili Hrvatsku, samo je ostao onaj Šuft koji nije ratovao nigde i danas su ti ljudi tamo ljudi drugoga reda. E, kako je došlo do povlačenja Srpske dobrovoljačke garde iz Erduta i iz tog dela Republike Srpske Krajine u sljedećem delu emisije? Ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Mihajlo Ulemek, gost emisije Bez ustručavanja. Baza Srpske dobrovoljačke garde gotovo od početka je bila zaista u onom delu koju smo nazivali Istočna Slavonija, Zapadni Srem, Baranja. Erdut vam je bio centar, vi ste se tu ukotvili, imali ste kasarnu. Da ne govorimo sada o prihvatnom centru, da ne govorimo sada o svim onim stvarima o kojima smo pričali, mene interesuje kada i kako dolazi do vas vest da je mir postignut, da će se Erdutski sporazum primeniti i da počinje reintegracija tog dela Hrvatske sa ostatkom te države? E vidi ovako, mi smo bili stacionirani u Erdutu u bivšoj kasarni Hrvatske milicije. Sve dok nije postao Martić predsjednik države, mi smo tu bili. Kada se Martić kandidovao za predsjednika, ja sam bio na njegovoj promociji u civilu u Belom Manastiru. To sad zavisi od čovjeka. Arkan nije bio nešto mnogo pismen, nije završio fakultete i to, ali je bio jako pametan. Znači, Arkan od malog čovjeka postaje velik čovjek. I nije mu to teško. Ali Mile Martić, policajac, i odjednom od malog policajčića postaje ministar policije, pa postaje predsjednik Republike. To je za njega nešto što nije ni sanjao. I on u tom svom rastu, on je prerastao sebe i on nije mogao da shvati da taj Željko treba da ostane tu. On je tog momenta kad je on primio centar, ja sam rekao Željku, vidi Željko, bio sam na promociji u Belom Manastiru, mi smo išli u Banja Luku na promociju stranke, on je držao promociju par dana pre toga u Belom Manastiru. Ja kažem, vidi Željko, Martić je u Belom Manastiru, njegove su reči ove. Zapamtite, braćo Srbi, kad ja postanem predsjednik Republike Srpske Krajine, ova bagra beogradska neće vladati ovim teritorijama. Neće biti kriminala, iako nije ni bilo kriminala. Kako kriminala? Šta smo mi? Bili u uniformi, bili u tom centru i šta ti ja znam? Dobro. Znači, vi ste imali, samo ovo je novosti za mene, vi ste imali mnogo veći sukob sa nomenklaturom Republike Srpske Krajine. Ne, samo sa Milom Martićem. Ok, koji je postao predsjednik. Nego, znači, imali ste više konflikta na višem nivou u Republici Srpskoj Krajini nego u samoj Republici Srpskoj. U Bosni je bilo samo, brate, jer pazi, priče su bile. Recimo, jedan idiot, Marko Nicović, on je izmislio priču. To je idiot od čovjeka. To je klasičan idiot, to je jedno đubre policijsko, koji je izmislio priču da je general Mladić vezao Arkana, stavio u kamion i ispratio iz Bosne. To je tolika nebuloza, tolika laž, da je to strašno. Prvo, ko će Arkana da veže? Ko će Arkana da veže? Koliko god je taj general Mladić imao vojske, pa bilo je i nas tamo 600 i nešto. Od toga, verujem, bar polovina bi poginula da ne da se Arkan veže. To su bili mladi ljudi zaluđeni. Luka, jedan Bojović, jedan Rade Rakonjac, jedan Stojke, jedan Legija, da dozvoli da se Željko veže. Pa pre bi se oni ubili. Pre bi oni izvršili samoubistvo. I onda se posle svih dešavanja, kad je Željko ubijen,
Onda, posle toliko godina, Željko ubijan 2000. 2016. 17. 18. Marko Nicović, jedno govno policijsko, jedan loš čovek, jedno đubre policijsko, izmisli priču kako je Arkan vezan, kako ga Mladić vezo i poslao u Srbiju. To je laž. To je laž. Jedina svađa je bila zbog tog pukovnika Andrića i to je izglađeno. A zašto vas je, Milan Martić... Sad slušaj ovo. Nikada Republika Srpska Krajina je uvek imala dve vlasti. Jedna vlast je bila u Kninu, jedna vlast je bila u Vukovaru. Da. Dalmatinci. To su ljudi koji samo vlast volu. Ovi Slavonci. To su pitomi ljudi, to su ljudi radni. Ja ta Slavonija, taj deo Erduta, Dalj, Borovo selo, šta ja znam, Tenja, pa i Osijek da kažemo, sve to Nova Tenja. To su sve ljudi živjeli od poljoprivrede, to je vinogradski kraj, je taj Erdut poznati vinogradi, šta ja znam. Bogat kraj. To su ljudi, brate moji, vredni, bogati. To su ljudi na kraju koji se pokazali u ovom ratu. Iz Borovo selo upali su Hrvati na prevaru, 2. maja su upali Hrvati na prevaru 91. sa cirkuskim onim autobusima i to. 12 ih je poginulo. Ne znam koliko je poginulo, ja nisam tu bio, ali sam posle bio jako blizak sa mnogim momcima iz Borova sela i oni su mi pričali sve u detalje. I što kaže, ima i zapisano i šta ti ja znam, poginulo je i u Borovo selu. Međutim, jako više je poginulo Hrvata. Oni su se sami organizovali. Jer taj Šoša iz Borova sela, njega se bojio ceo Vukovar. Oni kad su upali u Borovo selo, oni nisu vikali predajte se Borovčani, nego Šošo predaj se. Šošo predaj se. Za njih je Šoša bio problem. Šoškoćanin. Razumete, koga su opet posle Srbi ubili na Dunavu. Mi smo Srbi takvi, mi smo najviše ubili svojih rukovodilaca. Znači, Tenja, Belo Brdo, Borovo, to su ljudi koji su odbranili svoje teritorije, koji su organizovali. A Dalmatinci, ja sam bio 1993. godine kad su pobegli, nisu vidjeli Hrvata kad su pobegli i napustili Maslenicu i to. Dalmatinaca danas imaš samo u Beogradu i u Novom Sadu. Nema i ni u jednom selu. Zašto? Neće oni da rade. Onaj njihov Štrbac, kak se zove? Slavko. Molim? Slavko. Je li Slavko Štrbac? Slavko Štrbac. Onaj bradom što... On je pisao isto protiv Željka. Kao, Željko nije dobar čovjek, Željko je šišo moje Dalmatince i Željko je moje Dalmatince zatvaro u kereće kućice. Pa kakvi su to Dalmatinci koji stanu u kreću kuću? Pričali smo o tome. Milan Martić, čemu, slušaj čemu svađa sa njim? Kada smo mi došli, taj 91. Sukup. Tamo, Bađa, koji je bio komandant za taj Novosadski korpus je, što se tiče vojske, Bađa je bio što se tiče milicije. Oni su držali i most i to. Veliko prijateljstvo je bilo između Bađe i Arkana. Znači, mi smo sarađivali i sa vojskom i sa milicijom. Goran Hadžić, kada je posle postao predsednik SAO Baranje, Slavonije, Zapadnog Srema, spavao je kod nas u kasarni. Bađa je spavao kod nas u kasarni. Bađin zamenik Zavišić je spavao kod nas u kasarni. Svi ti rukovodioci su spavali kod nas u kasarni. Jer su znali da ih štiti prava vojska i da su zaštićeni i da nema šanse da ustaše upadnu i da nešto nepredviđeno bude. Sve je to stvorilo ljubomor u Kninu. Znam samo da je jednog četvrtka bio sastanak vlade u Kninu, jednog četvrtka sastanak vlade u Vukovaru. I nikada se nisu slagali u Miši, uvijek je bilo, sećam se kad je otvara naftovod. Vukaši Negić, koji čovjek je spreman da napravi pare i to, on je kao profesor u Mirkovcima, kao profesor fizičkoga, recimo bavio se ton svinja. Mala plata, on sad nije kao Crnogorci, a što ću ja radit ako sam tolke škole učija? Ne, on je kao profesor fizičkoga, ranio svinje. I sa nekim tamo Mercedesom 123-kom Vuko pominje,
razumeš, čim je počeo rat, on je prvi organizovao Mirkovce i ono tamo, i sad treba da živi ta Slavonija i Baranja, Zapadni Srem, treba od nečeg da živi. Ajde, brate, držimo Djelatovce, ajde, brate, da zatvorimo taj naftovod, da okrenemo te cevi ovamo prema našim tim rezervarima, pa da mi to šalimo u Pančevo, u Novi Sad, na preradu, da... I on to iznese na vladi. Kaže Martić, koji je tada bio još uvijek ministar policije, kaže on: gospodine Egiću, svu naftu koju vi dobijete u Djelatovcima, ja ću je popiti. Kaže njemu Vukašin Egić: gospodine ministre, samo litru jednu popijte pred svima, a ja ću naftu pustiti. On je pustio naftu. Mnogo para je uzela i Srbija od tog naftovoda. Mnogo para je otišlo i Miloševiću, i tom Željku, i njemu je dato, i tom Boci, pokojnom Boca je čuvao to tamo. Znači, to su ovi... I onda je još više nastala ta ljubomora. Strašno velika je ljubomora bila između Knina i, recimo, ode predsjednik Goran Hadžić u Knin. Da ga pojedu Dalmatinci. Šta ta pičketina došla ovde? Šta će? Možda Goran nije bio za tu funkciju. Ali, brate, Martić još manje. Martić još manje. Hadžić, magacioner pre rata. Hadžić je magacioner, ali je Hadžić završio, srednju školu i Hadžić je počeo da studira. Hadžić je imao indeks, ja sam ga video, Hadžić je počeo da studira. Hadžić je tamo iz jednog sela Pačetina, bio magaciner u Boboti kod Voje Gajića u njegovoj zadrugi, to je tad bilo državno, jer Voja Gajić bio direktor. I Goran Hadžić je, znači, bio njegov magaciner glavni, to je bila jaka zadruga, mnogo para se to vrtilo. Goran Hadžić je nesvršeni student, znači nije nikad završio fakultet, ali je počeo. Jedini koji je završio fakultet je Milan Babić, koji je bio stomatolog. Tako je, jedini. E, zato se ovaj kandidovo da bi on držao i Knin, ali i Vukovar. I kažem ja Željku, sad da završim tu priču, kad smo mi za Banja Luku, ja kažem: vidi, ne, pre toga, čim sam došao iz ovoga Belog manastira, ja kažem: vidi, ako ovaj dođe na vlast, mi smo najebali. On će nas najuriti. Ko može nas da najuri? On, predsjednik države, naredi mi u redutu, on lepo isključi na struju, isključi na sve vodu, ostavi nas tu i mi, brate moj, pojedemo šta imamo, popijemo šta imamo, napolje ne možemo, opkoljeni, šta ćemo? Da sami sebi pušimo. Ne može to tako, ono može. Kad smo krenuli za Banja Luku, kaže on meni, sedi ovamo kod mene, slušaj, kad se vratimo iz Banja Luke, sve ono što je naše, vozila, oružje, ono, pešadijsko i to, to ćeš da vratiš u Beograd. Ono što smo dobili od vojske, to ćeš ostaviti tamo, a ono što smo dobili od preko, to će doći major Gavrilović i njemu će doći Voja Puškar i njemu ćeš to predati. Što? Pa kaže, kad se vratimo, predat ćemo kasarnu Milu Martiću, doće televizija, doće ovo. Ja kažem: vidi, od televizije nema ništa, znači ipak ono što je Mila Ulemek rekao, ipak se to dešava, mi centar predajemo. Tu predaju sam ja zapamtio jako dobro. Ja sam čak trebao kao pukovnik da predam njemu raport. Ja sam rekao: gospodine komandante, predajom centra, stao je rat, stalo je sve, predajom centra, ja postajem Mihajlo Ulemek. Ja sam dotle bio pukovnik Mihajlo Ulemek, ja sad postajem Mihajlo Ulemek. Ja sam zvao Iliju Vukovića da ode kod mene kući i da mi donese odelo civilno. Jer ja nisam imao tog momenta u kolima civilno odelo, imao sam uniformu, dve, tri, koliko, ali civilno odelo nisam imao. Vuković je meni doneo ujutro civilno odelo, oko 10-11 sati, došao je Mile Martić sa dva Mercedesa, sa blinkerima u ono. Postrojen je
jedan počasni vod, postrojeni su bili ranjenici i oficiri, ja sam tu stao s tim ranjenicima i Mile Martić je prošao pored počasnog voda, ne znam komu je predao raport, uglavnom je došao do ovih oficira i s njima se rukuje, ja vidim da će sa mnom rukovati, ja se okrenem i, jer ja sam njega, ne znam da sam prošle emisije pričao, ja sam njega izbacio iz... Da. I ja se okrenem i izađem. Stanem pored Steve Bogića, potpredsjednika vlade, i Gorana Hadžića, bivšeg predsjednika. Kažem, rekao, sad momci će doći, sadašnji predsjednik, da se izljubi s vama. Ej, kaže, sad ćete da vidite. I on prilazi, pruža ruku Goranu Hadžiću, ljubi se s njim, pruža ruku Stevi Bogiću, ljubi se s njim, pruža meni ruku. I ja kažem, nemoj da se ja i ti rukujemo, mi nismo nikakvi prijatelji, okrenem se i odem. Svi su to vidjeli. On je posle ušao u ovu oficirsku menzu. Željko je, da li je Željko njega pitao ili on nešto Željku rekao, kao nije to u redu, sam se ja tako poneo. I Željko pošalje neko po mene, međutim oni kažu, pukovnik je otišao, pošto smo mi umeđu vremenu napravili ovu benzinsku pumpu. Smo napravili na putu prema Bogojanskom mostu. Izađe se iz Erduta, dolazi se na put dalje ovamo Belo Brdo i šta ja znam, a levo se ide na Bogojski most. E tu smo, tu je bio jedan velik plato, tu smo mi napravili benzinsku pumpu. I tu smo mi napravili free shop i jedan veliki kafić. I ja sam, nisam išao na ručak, nego odmah odatle upalio kola i otišao tamo da popijem pića. Kad ja opet vidim, stižu oni tamo, ja se sklonim. I uglavnom, ja s njim se nisam pozdravio kao predsjednikom, Željko je to posle meni zamerio, naš politika, ja nisam političar i ne bavim se politikom, tako da smo mi još ostali, cijela garda se preselila na Dunav. Na Dunavu je bio jedan brod koji je izvučen, velik brod iz Dunava je izvučen, to je ko zna kad je izvučeno i tu je napravljene sobe i on je betoniran i šta ja znam. Tu, i tu je bilo dve, tri neke kuće, neki bungalovi. Tu smo mi se preselili. E onda su počeli, to je ta 95. kraj, onda su počeli nama da dovode ovi koji su bežali s ratišta, te velike dalmatince i to da nam dovode. I uglavnom tu smo mi njih držali jedno kratko vreme. Da li vas zatiče UNPROFOR, odnosno Ujedinjene nacije koje su koje treba da demilitarizuju tu zonu zapravo? Zatiču nas na Dunavu. I normalno nema šta da nama neko kaže, či nam je tu Goran Hadžić, predsjednik bivši, sad Martić, potpredsjednik Bogić i šta ja znam, čim su oni dobili da se... Šta ima više, dolazi hrvatska vlast, pakuj se i ajdu pizdu materu. Prvo će uhapsiti nas i mi se spakujemo, ostavimo. Čak sam ja predlagao da se ta pumpa podigne u vazduh. Cope, moj dobar drug, jeste, ali tog puta je usro stvar. Ne, to ću ja prodati, kome ću prodati, neće Hrvati platiti. Ostali su puni rezervari goriva i ostala je pumpa, vjerojatno i dan danas radi. Ja nikad više u Hrvatsku nisam otišao i ni preko jedne granice nisam prešao. Mi smo to predali i to je njima ostalo. Kako vas je narod ispratio? Pa vidi da ti kažem nešto. Taj narod tamo, ne mogu ja da definišem to. To su ljudi koji su, ja se samo sjećam kada smo išli u Bosnu. Nama su ljudi ljubili ruke, ali se nisu s traktorima okretali za nama, nek su produžili za Srbiju. Niko nije okrenuo traktor i kazao Željku, idem ja s vama. Ne. Nek su oni za Srbiju, mi idemo u Bosnu. E tako i ovdje kad smo došli. Prvo što je jao dolazi Arkan, tu je Arkan, Arkan ovo, Arkan ono. Poslije kad su ga upoznali, oni jesu bili ono, naš, dobro je, brate Arkane, svaka čast, ali niko se to nije izjašnjavao, niko to nije, kakva ispraće, ko će nas da isprati, oni, narod je ko ovca, narod je ko ovca, kad ker zalaje, bežanija, razumeš, nema, šta će sad one se okreću Arkanu kad je Martić tu, šta će se okreću Arkanu dok je bio Goran Hadžić tu, razumeš,
Tako da, taj narod je bio tamo sluđen svo to vreme rata. Malo ste, ste ogorčeni. Mi smo imali, recimo, ono kad je bio Bljesak, Oluja, šta je bilo, ne znam. Uglavnom, ja sam sticajem okolnosti naišao na most i sad ona straža tamo. Ja stanem, šta radite, momci? Kaže, evo, jedna žena u kolima, tvoje dece. Kaže, evo, pukovniče, beže, svi, kaže, napuštaju. Pa kaže, ovu ženu, ove žene i decu i puštamo. Znaš šta, puštajte vi žene i decu, ali ipak vi pogledajte koga sve puštate. I ovaj jedan kaže, pa u pravu si ti, gospođo, šta imate u gepeku? Pa nemam ništa, obične osnovne stvari, moramo s nečim početi, idemo kod rođaka tamo u Novi Sad, šta ja znam. Hajde, otvorite gepek. Otvorili gepek, gepeku čovjeku 40 godina, klipan, 100 kila, znači, mogao bi da ratuje 12 godina, mater mu jebem, on je u gepeku dao ženi volan i dvoje dece, beži. Preko, gde bežiš ti, majmune? Onda ja izađem iz kola, gde ti, majmune, bežiš? Jel te nije sramota, te nađu kao kjera u gepeku? Izlazi napolje, pička ti, matre, ja došao iz Pazova, ti branim, ovo parče zemlje, ti bežiš, ti bežiš. Takvi stvari je bila, takvi stvari je bila. Malo ljudi su bežali. Malo ste ogorčeni na taj... Molim? Malo ste ogorčeni na sve to. Pa kako ne bi bio ogorčen, brate moj, ja sam ostavio te 91. godine, moja čerka je imala 91. 72. 19 godina, kad sam ja učin ratište. 19 godina. Bazi, žensko dete, ostavljaš sa 19 godina. I sin je imao, on je 78. Znači 14-15 godina koliko je imao. Jel? Ostavljaš dvoje dece koji su baš skloni za sve, a ti ideš. Šta moja žena zna? Završila gimnaziju, gledala tamo kuću, nikad nigde radila, nije nikad nigde. Šta ona zna? Šta deca rade kad odu uveče? Ona sedi i čeka sina. Kad se sin vrati, baš ona zna da li se sin drogira, da li je sin pijan. On se javi, mama, stigao sam. Uspe da progovori to, jel? I ode u svoju sobu. Jao, mama, sva sretna, stigao je sin. Ona ne zna da li je on drogiran, da li je on pijan. Ja sam pustio i kafanu, i kuću, i ženu, i decu, da bi išao da brani Srbiju. Ko je napao Srbiju? Ko je napao Srbiju? Nije, napao je taj deo gore Hrvatske, jel? Srbija nije bila u ratu. Niko nije prešao u Novi Sad, a pogotovo u Staru Pazovu, jel tako? Ni u Beograd. A trebao je rat da počne iz Zemuna. Rat je trebao da počne iz Zemuna. To je dokazano, da je rat trebao iz Zemuna da počne, a ne iz Stenje i onoga. A, sad me interesuje onoliko koliko znate. Neke odnose... Pa ja samo i pričam ono koliko znam. Ne bi se ja ulazio u, ne bi ja ulazio u neke stvari, rekla kazala. Ne, ono što znam i za čega stojim, ja to pričam uvijek. Ok, spremite se onda za sljedeći deo emisije, jer me interesuju odnosi Arkana sa pojedinim ljudima koji su obeležili taj period, a onda ćemo se naravno pozabaviti i njegovim krajem, također i njegovom sahranom. Ostanite sa nama, vraćamo se u studio posle kratkih reklama. Bez ustručavanja. Mihajlo Ulemek, gost emisije Bez ustručavanja. Možemo taksativno ovako, interesuju me odnosi Arkana sa sljedećim ljudima. Da ne govorimo o Dolancu, njega smo objasnili. Odradili. Radmilo Bogdanović. Radmilo Bogdanović, s njime mogao svako da bude prijatelj, jer to je bio pravi čovjek, to je bio veliki Srbin, čini mi se da je iz Jagodine. Veliki Srbin i pravi čovjek, prvo naoružanje je podelio on, tako da je sa njim svako mogao da bude prijatelj i između ostalog i Željko. Vojislav Šešelj. Sa Vojislavom Šešeljom samo jednom. Ja Voju Šešelja poštujem, poštujem ga i kao političara, poštujem ga i kao pravnika, poštujem ga i kao borca za srpska prava i sve to, ali tu je ispala 91. svađa između njih dvojice. Voja Šešelj je mnogo rečitiji od ovoga Željka i Voja zvanično nije imao neku svoju vojsku. On je imao te njegove četnike, međutim,
verovatno Voja to nije dobro organizovao. Ne zameram ja njemu, pazi, četnici, po svemu, čemu se i znaju, nek po bradama, jel? Ne zameram ja njemu i njegovim momcima sa bradom i to, međutim, nije on njih dobro organizovao. Tako da su oni gdje god su otišli, išli su bez neke komande, bez nečega i nije to moglo da izađe na dobro. Njegova dva vojnika su kod nas bila u gardi i jedan je poginuo. Profesor Lavadinović je poginuo. Poginuo je tad neki mali Marković, zvani Čipi, i profesor Lavadinović, on je tamo sa Novog Beograda. Voja je bio na sahrani, a bio je i Željko. Željko ga sahranjuje kao što je bio kod nas u Srpskoj vojskoj gardi, a Voja ga sahranjuje kao svog pripadnika te četničke formacije, jel? I kao pripadnika radikalne stranke. Može Voja da priče šta hoće, ja jako dobro pamtim. Te godine 1991. Voja Šešelj je vozio Peugeot 205, metalik plave boje, sa registracijom VŠ. Vojislav Šešelj. Znači, to pamtim kao sa što tebe gledam, tako gledam njegov 205 Peugeot, teget plave boje, VŠ registracija, Vojislav Šešelj. To je neki srpski običaj da posle sahrane se ide na daću. Pošto se radi o čovjeku koji ima stančić, on je profesor, ima neki stan na Novom Beogradu, otišli smo ja, Željko, Maljević Zoran i ne mogu četvrtog čovjeka da setim i Voja Šešelj. Tu se popilo po piće, malo meze, ne možeš ti sad očekivati od čovjeka koji je napustio stan, ženu, decu, otišao na ratište, poginuo, sad ti očekuješ da se okolju prasci i ovo i ono, jel? Ali ono skromno tu je bilo dočekano, šta ti ja znam, mi smo s naše strane uradili svoje, ona je žena koga je već tamo imao u tom stanu, dočekala nas i šta ja znam, mi smo popili po rakiju, u stvari Željko je nije popio, mi smo svi ono kao za dušu i šta ti ja znam, malo meze, i Željko i Voja su, ne znam, ovo ono drži, ne da, i kaže Željko Voji, hajde, kaže, idemo sad kod mene u štab. Kaže, Voja, nije problem. I odemo svi u štab. Voja Šešelj, koji stalno to negira, ne znam zašto, ne znam zbog čega, niko njega ne mrazi. Pogotovo iz te, nije njega ni Željko mrazio. Voja Šešelj je dobio Željka gardijsku knjižicu, hoćete biti ljubazni, mi date moji tašnju. Posle ćemo to pokazati. Gardijsku knjižicu je Voja Šešelj dobio kao pripadnik Srpske dobrovoljačke garde. On je to posle stalno negirao. On je jednog momenta omrzo tog Željka. Zašto? Ja ne znam. Nisam ga nikad pitao i prošli put kad bio ovde, porazgovarali smo ako normalno. Šta ali bili ste svesni tog konflikta? Bio sam svestan konflikta i tog svega. Čak su oni bili na jednom duelu. Ne može Željko da se nosi s njim kad je u pitanju priča. Voja ima žvaku i nema šta. Tu je bilo i vređanja i šta ti ja znam. Ali Voja Šešelj je jednostavno zamrzo toga Željka i zamrzo tu gardu. Zašto ne znam? I u Hagu je pričao, čuvena je ona njegova metafora, da je Arkan više promenio čarapa na glavi nego Šešelj na nogama. Vidi, Arkan to jednog momenta nije ni demantovao. Međutim, sad nek se dobro razmisli, ja kažem opet, ja nemam ništa protiv njega, on je čovjek koji je prošao kroz mnogo stvari, 12 godina biti u zatvoru, ni za što, pa izvini, molite, on pobedio Hag. Pobedio Hag. On je to sad, on je sad prvi, iako je Nikolić rekao, on će ovo ono za legiju, on je prvi otišao u zatvor i traži obnovu procesa. On se bori za tog legiju, verovatno zato što je legijina mama bila član radikalne stranke i šta ja znam, nije uopšte bitno šta je.
ali ne mogu da povežem te dve stvari, možda ja nisam dovoljno pametan, povežem te dve stvari, on jednog momenta mrzi tog Željka i gardu, jednog momenta pomaže, svi smo mi bili na jednoj strani, svi smo mi bili da odbranimo srpski narod. Još jedan čovek koji je isto imao tu misiju, to je bio kapetan Dragan, da li ste imali sa njim? Kapetan Dragan je završio emisiju 1991. godine, on je došao tamo u Knin, napravio te kninđe i lično on je uzeo glinu sa svojim momcima. Međutim, koliko ja imam saznanja, Jovica Stanišića žena je tamo iz tih krajeva, Jovica je često bio tamo, Jovica je njega udalio sa ti terena. Jovica ga je sklonio, Jovica mu je zabranio i dolazak. Kapetan Dragan je pričao o Škabrnji i o saradnji sa Srpskom dobrovoljačkom gardom, pa i sa Legijom, da je tu bilo i gubitaka, ali da je na kraju odneta pobeda. Vidi, kapetan Dragan je sarađivo i sa Željkom i sa Legijom, više sa Legijom nek sa Željkom. Jer Legija je bio operativac. Legija je bio operativac. Ali kapetan Dragan je imao te svoje klinče koje je pokušao da napravi od njih. Međutim, ne možeš ti od Dalmatinca napraviti borca. Ne možeš ti od Dalmatinca napraviti borca. Onda je došao u Beograd. Pa da je pokupio tamo 20-30 momaka, on napravio čudo. 50 momaka, on napravio čudo. Ne možeš ti, brate moj, znaš kako on njih natero da iskaču iz vozila. Uzo bombu, oni misle da je aktivni bacio pozadnje, oni svi napolje, na 30-40 nasad izleću. Oni misle, sad gotovo, diže se i on iskače. On je bio onako tanak, mršav, bio čigrao čoveka. Sad je gotov, jadan, i njega je robija sjebala, i on je 10-12 godina na robiji, jednoga bolesna, je jadan, šećer ga jebe i šta ja znam. Ali je bila jedna korektna saradnja. Međutim, i njega je država odstranila. Jednostavno ga država odstranila, kad je počeo da pravi posle rata te tamo teniske terenje kod Žablja, i tu su mu maltene zabranili, i on se prevari i ode za Australiju, viš prođe kako je prošao. O toj prodaji i države, odnosno o bagatelisanju takvih ljudi od strane države, dolazimo dakle do 2000. godine i do atentata, odnosno ubistva Željka Ražnatovića Arkana. A saznao sam od vas jedan podatak da je postojao sukob između Arkana i Cece dva meseca pre ubistva. Pa tačnije, tri meseca pre njegovog ubistva, on je nju zateko da upotrebljava drogu, to je za šmrče. To je čovjek koji se nije drogirao. Ona se drogirala. Ja verujem da se ona i danas drogira. Znači, tri meseca on je ubijen u januaru 2000. Znači, tamo negde 10. mesec 11.99. godine on je nju zateko. I on je nju išamaro i otero u Žitorađu i nju i decu. E onda opet tu stupa na scenu gospodin Bego, Vujčić Dragan zvani Bego. To je jedna šlihtara, jedno govno u ljudskom obliku, iako više liči na krmaču nego na čoveka, debeo, mali. On je počeo njega da ubeđuje, zna Željko, nije to dobro, ona je divna žena, ona je dobra žena. Šta znači divna žena za njega? I njegova žena je muslimanka, bivša konobarica, radila kod Zorana Pekeća u gostovskoj radnji, koju je na kraju on kupio zbog nje, ta Naila s kojoj ima troje dece, i za njega je ona divna. Za njega je i Ceca divna, iako je Ceca jedno đubre, koji je ta njegova Naila. On je počeo da vrši pritisak na Željka, eto, znaš, ova je preko, Ceca tebe voli, ona to, nije to, to, znaš, pusti onda neka doktor Gačorić, ona je počeo vrši pritisak i Željko je nju vratio nas. Ali joj je rekao, uslov je bio da klekne, da ga poljubi u nogu, da onda može ući. Neka me tuži, imam svedoke za to, ja nisam bio, ali imam svedoke koji će posvedočiti. Ona je klekla
i poljubila mnoge i ušla u kuću. Ta velika srpska majka, koja, da li zarad para, zarad ljubavi ne. Kod nje ljubavi nema. Kakva ljubav? Ljubav do zadnjeg dinara. Mani me u pičku mater. Da li zarad para, da li zarad uspeha svoga, a opet moje mišljenje da je to država umešala prste i da je nju ubacila, jer što više oko njega preće mu uspeti. Vi indirektno, na neki način, optužujete Cecu da je imala neku sporednu ulogu u likvidaciji Arkana. Pogrešno tumačiš, ja nikog ne optužujem. Ja samo kažem da je to moje mišljenje. Dobro, jer ja mišljenje kažem da, je zaista optužujem. Ja kažem da to moje mišljenje. Ako ti kažeš da optužujem, ja optužujem. Ako ti kažeš da optužujem... Na dan ubistva rekli ste da se namerno sklonila sa čovekom koga ne znate. Ne namerno. Ona je, brate moj rođeni, znači, šta će njoj butik? Aj mi reci. Tog momenta, kad je živjela s njim, i kad je Željko poginuo, znaš koliko ostalo zlata iza njega? 100 i nešto kila. Jer možda izračunaš koliko to košta novaca? Neću da kažem odakle. Nije bitno odakle. Dobro. Uopšte nije bitno odakle. Nije bitno. Evo ja sad imam u džepu 100.000 evra. Možeš ti da kažeš odakle? Ne može. To su moje pare. A ti dokaži da sam je ukrao. Znači, sto, kada je Željko poginuo, i kada je policija upala, ono, sabli, kad je upala, 100 kila zlata je nađeno. 40 i nešto kvalitetni vozila, od toga 3 blindirana, ona američka Forda, koja su koštala po 100.000 maraka. Po 100.000 maraka. Kuća, koja je procenjena u ono vreme na 7 miliona maraka. Ta kuća je njegova... procenjena na 7 miliona maraka u to vreme. To nije kuća, to je tvrđava. Ne znam koliko, nešto iznad 10 stepeni Richterove skale ne može da sruši tu kuću. Jer je jako mnogo dato na njen temelj i na izradu samog temelja. To je kuća, priča za sebe, svaki sprat je priča za sebe, to je kuća strašna. To je kuća strašna. Vi tvrdite da je bila sinhronizowana akcija da Arkan bude u Interkontinentalu. I sad ti meni samo kaži šta će njoj butik. A dobro, žene, ona se okreće, ona se okreće muzici. Ona traži da se vrati na muzičku scenu, da snima ploče i sad ona se zabavlja sa butikom. Možda dovode da kupi butik šta hoće, da naruči, da pokaže slike. Ne, ona vodi butik. Dobro, žene i garderoba, to je... Ma razumem, pazi ti, kad ti imaš jedan butik, ti iz njega uzimaš. Ali kad ti nemaš ni jedan, svi su butici tvoji, imaš pare u džepu. Imaš pare u džepu, svi su butici tvoji. Ja sam jednog momenta se zajebo, pa otišao sa Željkom, e, dobro, došao, ideš sa mnom do Interkontinentala. Šta ću tamo? Naručio neka odela. Ja sam u to vreme nosio najskuplje odelo 100 maraka. Znači ja... brate moj, da se oblači. On uzo jedno odelo, drugo, treće, cipela, ono. Aj kaži, dajte mom pukovniku odelo, dajte mu kravatu, košulju, izaberte tamo cipele, ono. Šta je još sve nešto uzeto? Plaća, on kaže mi, ja vidim da on ne plaća moje, reku daj da platim, šta košta? 2000 i nešto maraka. Izađu napolje, ja kažem, vidi, sad smo sami. Niko nas ne sluša. Da me nije bilo sramota, otero bi one trgovkinje u pičku matru, a možda i tebe. Bez obzira da bi bio šamar, da li ne bi, ti si ipak komadant, ali otero bi tebe. To ide ti u pizdu maternu, pa ja nisam za 22 godine bacio 2000 maraka na mene, ti meni odelo, cipele, košuju, kratu, 2000 maraka. Pa ja to sve platim, upazi 100, 120 maraka, 150 najviše. Razumeš? On je voleo da se oblači. Znači, u svaki butik mu kod ode, tako je mogla i ona. Ja što u tom i tom butiku, u toj i toj ulici sam videla strašnu haljinu. Da li vi stvarno verujete da je Ceca znala da će Arkan biti ubijen? Ja verujem. A to ja verujem. Ne znam zašto, ali ja verujem. Dobro. Hajmo onda da završimo emisiju pričom zašto ste svog komandanta sahranili u civilu. Odnosno, vi ste bili u civilu, a oni koji po vašem mišljenju nije trebalo da budu
u uniformi, ispratili su ga u uniformi sa plutonom. Evo zašto. Kada je on poginuo, to je bila subota, ja mislim. Ja sam imao neki svoj protokol. Čerka koja mi je živjela u Novoj Pazovi je morala subotu da bude kod mene na doručku, ručku i večeri. Tu su unuci, čerka i unuci oko mene. Zet kao zet, on me nije zanimao. Šta ja imam sa zetom, jel? Vreme dnevnika, šta ja znam, 7-8 sati, zvoni telefon, zove me Steva Bogić, kaže, ti znaš šta ima novo? Šta? Pa kaže, ne znaš, ne znam. Pa kaže, Željko ranjen. Kaže, s njim je bio i Poletan i on je ranjen. Htio sam šta drugo, nego zovem Poletanovu ženu. Imam njen telefon i zovem. Javlja se Poletan. Sine, s tobom sve u redu? Kaže, jeste. Pa ja čujem, ti bio, kaže, nisam ja bio, bio je Zvonko Matejić. Šta je bilo? Kaže, tata ubijen. Kako ubijen? Pa lijepo ubijen. Ubijen on, ubijen Manda i ubijen onaj pukovnik Garić što je dolazio kod nas. Ja sam prekinem vezu i pitao je šta je, rekao, Željko ubijen. Tog momenta na televizoru. Oho. Sad znaš kako je. Izgubiš jednu sebi dragu osobu, u čovjeka u kojeg si imao poverenja. Ja jedno sat vremena sam tako sjedeo, ni lud, ni pametan. Šta sad činiti? Oblači se i za Beograd. Odem u Beograd, tamo Slavka, već kuka, ovo ono. Majka. Tu su par gardista, šta je bilo, kako je bilo, svako priča svoju priču, ovo ono. Dobro. To večer ja nisam video cecu. Ali ni sutra ceo dan ja cecu nisam video. Ja sam ostao to večer do nekih 3-4 ujutru. I negdje oko 3-4 ujutru, tu su ljudi smenjivali, dolazili, izjavljivali saučešće i šta ti ja znam. Tu u prizemlju ima jedna velika dnevna soba, ima velika trpezarija, kuhinja. Žene su služile, jelo se, pilo se, jel, nisu ljudi došli zbog toga, ne mogu da kažem, ali uvijek bilo tu šta da se nabode i to. Ja sam dosta sa Lukom i sa Radetom i ne znam ko je još tamo bio. I negdje oko 2-3 sata, rekao, vidite momci, idem ja ipak, meni treba putovati do Pazove, sutra ću ja doći. Stvarno sutra dan sam došao, nisam video cecu. Cecu sam video tek preksutra. E sada, ja i ceca smo ono u početku malo kao eto, ne, ali je ceca čula da sam ja, prvo je se nije svidjelo ono kad sam rekao krokodil, pa ti još uvijek, ti otkad ti jebeš to krokodila, pa otkud svadba, pa se na svadbi opio, pa pričao sam o Nataliji sve najbolje. I to je ona prihvatala iz početka sa osmehom. Ko veli jeboti pas mater, dok ja učvrstim vlast, tišit ću pičku materu. I tako je bilo. Željko je prekino da zove mene. Željko je za jednu sitnicu otero Peju Puškara. Željko je za sitnicu odstranio Peju Matoroga generala. Željko je za sitnicu sklonio Radeta Rakonjca. Jednostavno svo njegovo ono okruženje pravo u koje je imao poverenja i u ljude koji su svakog momenta bili spremni da daju život, ona je polako ispričala neke priče i on je njih odstranio. Ostalo je ono obezbeđenje oko voznog parka, obezbeđenje na ulazu i izlazu i šta ti ja znam, i ostao je Zvonko Matejić, koji je u to vrijeme bio mlad momak, pošten momak, nije znao sve te igre i te gluposti, i on je, brate moj, tu. I desilo se to kako se desilo ubistvo,
I sad sve se priča, ali niko meni ne govori. A Pelević isto tako, Pelević je cijelo vreme mene izbjegavao. Pelević je jedno govno pijano koje sam ja poslije shvatio, to je jedno govno pijano. On je umislio da je on mnogo pametan, da Garda bez njega ne može. A inače, Pelević je 27.3.99. godine, Pelević je dobio batine od komandanta u 20 časova. Tu su bili par ljudi, neću sada imenovati, ako bude trebalo imenovati, tu su bili par ljudi i od to doba Pelević nije smeo više doći u štab. Da bi pogibio Željka, oni su već počeli da stvaraju oko sebe. Posle sam ja čuo zašto Ceca nije bila tu sutradan. Ceca je bila sa advokatom, sa Pelevićem i sa Palmom na spratu, pravili testament. Taj se testament pojavio posle izvesnog vremena, gde piše ovako: jel kuća tu gde je nastala ta spratnica, tu je bila kuća jedna obična, koju je Željko kupio kada se rodio Vojin i Nikola. On je to kupio i preveo na Nataliju Ražnatović. Jer njemu nekretnina nije značila ništa. On je čovjek vodio taj život kakav je vodio. Šta treba da zaradi robije, da pogine, da ubije, dostiže? On je to preveo na Nataliju. Kad je on poginuo, pojavljuje se testament gde piše da je Natalija Ražnatović vratila poklon Željku Ražnatoviću, a on sve poklonio Ceci Ražnatović. Što on to u ludilu ne bi uradio? Ajde, zbog Natalije i Ceca, zbog dece. Vi tvrdite on je da je Ceca falsifikovala. On je svuž decu voleo i on nije hteo da ostavi decu kad su deca bila u Grčkoj. Znači, debela Ceca koja je bila ekonom na Obiliću, ona je slala pare Nataliji. Ona je slala pare Nataliji. Čim je Željko poginuo, Ceca Ražnatović je debelu Cecu odjurila sa Obilića. Mrš kurvo jedna debela, ti ćeš da mi tim rečima je odjurila sa Obilića. Jer je znala da je ova pomagala Nataliju. Nataliju su svi pravi ljudi voleli. Nisu voleli ovi Šuftovi i nisu smeli da pokažu ovi mladi momci koji su zavisili od tog dinara koji im je Željko davo. Ja tvrdim i danas Ceca je falsifikovala ugovor. Ali ne može što još uvijek dokazati, dogod je Dačić na vlasti i dogod je Palma prilepak Dačićev i prilepak Vučićev, to se onog momenta kada ti ljudi odu s vlasti, ako ja budem živ, zapamti ovo, ako ja budem živ, vidjet ćeš da će se onda otkriti, jer normalno, Dačić je premijer, Dačić je ministar inostranih poslova, Dačić je potpredsjednik. Ali Palma nisu bili niko i ništa kada je Ceca 2003. godine bila u Hrvatskoj. Znam, brate, ali Dačić je iz Žitorađe gdje i Ceca. U istoj ulici živeli. Da ne kažem, niko i ništa, Dačić nije bio 2003. kada je uhapšena Ceca. Mogli su joj to pripisati kao krivično delo? Pa vidi, mogli su, ali tad je odigrao ulogu Karleuša. Mm-hmm. Njegova draga Jelena treba da bude prva dama, daj Cecu. Ne slažem se ani za tim zatvaranjem. Ne slažem se, zatvoriti kriminalci, sve u redu. Našli kod nje oružje. Kak je ona već sa oružjem? Pa tu se ne slaže sa tim hapšenjem. Bez obzira na sve, ti njoj dokaži ove stvari, ali nju su uhapsili zbog oružja. Vratimo se na sahranu. Ajde. I slušaj sada. Dakle, vi u civilu dolazite... Slušaj sada. Ja sve znam, ali ne znam da je, jer to Pelej završava, ja ne znam da je vlast države Srbije, to jest policija, to jest vojska, da su odobrili da na dan sahrane oficiri Srpske dobrovoljačke garde budu u uniformama. Da se ispali oni par plotuna koliko već ide, jel? Dali su čak i onog svoga džipa i onaj lafet da se on nosi. Ja dolazim na sahranu, kad je sahrana, u toliko i toliko, znači doću pola sata ranije, jer već sam ja
malo se tad i ugojio, to je 2000. godina, već sam ja sad u nekim godinama, jel, blizu 60. Pa, da ne stojim ko budala, tamo doću ja, ja dolazim, dočekuju momci, jedan uzima ključeve od kola, vozilo moje tera tamo na parking, doneće mi ključeve, druga dvojica uzimaju venac, ja idem za njima, dolazim do kapele, oho, imam ja šta da vidim. Gardisti uniformi, oficiri, uniformi. Šta je ovo? Ja okrenem se desno, levo, Zoran Maljević, Stojke, Zoranova žena Zorica i Natalija. Sećam se Natalije u bundi. Ja kažem, Zorane, šta je ovo? Pa kaže, pita generala, od kad je on general? Pelević je bio major srpske dobrojačke garde. Pelević je ranjen dole u Dalmaciji. Neka zahvali primariusu Slobi Ivanoviću, koji ga je dobro prihvatio, koji mu je zaustavio sva ta krvarenja, on je teško bio ranjen u rame i ovaj deo, i koji je rekao Željku, ako ne obezbediš helikopter, ovaj će čovjek umreti. Željko obezbedi helikopter, primarius Slobodan Ivanović, vlasnik Anlave, koji je danas u penziji, on je spaso život Peleviću. On mu je spaso život. Kako onda on postaje taj mu, general? Taj mu čovjek nikad nije se zahvalio. Ostaje major. Da bi posle smrti Željkove na moje pitanje na Obiliću, odakle njemu čin generala, rekao, znaš, pokojni komandant je došao kod mene na slavu i pročito je major srpske dočke garde Pelević Borislav. Kaže, skini ono i stavi ti si od sutra general. Razumem general. Ali otkud generala pukovnik? Otkud general? Pa kaže, to je najviši čin general. Pa mi nemamo, srpska vojska nema generala pukovnik. Ima general. I to je završeno sa činovima. Otkud tebi čin generala pukovnika? Oni su njega ispratili i sad kad je krenula povorka, država je govor. Dobro se sećam, ja Pelevićev govor nisam ni sačekao, ja sam otpratio samo do grobnog mesta i okrenuo se i izašao napolje. Pelević je držao govor, brate, kume, ovo, ono, kleo se u sve i svašta, a par meseci pre toga, znači, tačno 27.3.99. dobio batina od komandanta. Dobio batina i nije smeo da uđe. On je iskoristio njegovu smrt i sam sebe proglasio generalom. Ja sam došao u civilu kao majmun, meni nisu hteli da kažu, a on je obukao generalsku uniformu. On general je samozvani, kao što je i Novaković Mile, koji je komandovao tamo dole u Dalmaciji, bio potpukovnik JNA, sam sebi dao čin generala, tako je i gospodin Borislav Pelević dao sebi čin generala pukovnika, što mi u gardi nemamo. Hvala vam za ovu ekskluzivu. Završni deo emisije sledi uskoro posle kratkih reklama. Ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Završni deo emisije Bez ustručavanja. Vaš i moj gost, gospodin Mihajlo Ulemek. Šta vama treba pod stare dane da pričate ovu svoju životnu priču na televizijama? Koji je vaš cilj? Pa vidite ovako, moj cilj je, ako mogu, da ispričam narodu istinu. Prvo, ja sam ovdje došao samovoljno, znači ne tražim ni gorivo, a kamoli neke pare. Pare mi ne trebaju, niti se plaća, ni ono ko teše, ni ovo ovdje. Drugo, ja ne osjećam se ni krivim, niti sam ja kriminalac, niti sam ja ratni zločinac, ali hoću, pošto vidim da ovaj narod se polako, ali sigurno zaljubljuje u pogrešne ljude, hoću da pokušam da srpskom narodu, ovom što je ostao i par miliona, bilo nas je nekad mnogo više, hoću da srpskom narodu
neke stvari objasnim da su u zabludi, da volu pogrešne ljude, voleti cecu, voleti političare koji danas vladaju. Ne mislim, kad mi kažem danas, mislim u 91. Nađite mi jednoga političara. Nađite mi jednog političara koji nije u politici zarad sebe. Koji je u politici zarad društva. Nijedan. Nijedan nije za narod. Svaki od njih se počeo od onog Zelenovića koji se našamaro i od onoga Kradomana Božovića iz 90. Jednom ste spomenuli Milana Paroškog. Molim? Jednom ste spomenuli Milana Paroškog. Spomenuo sam Milana Paroškog, on je jedini čovjek koji danas ore zemlju, koji danas živi dole u Turiji, bio je pre toga u Novom Sadu, sa prvom suprugom i tri ćerke, sad ima valjda dve ćerke i sina sa ovom drugom. Ovo je dobro je praviti decu, deca su nepovratna ali korisna investicija. On je jedini čovjek, Milan Paroški je jedini čovjek koji je nije od politike dobio ništa. Čak jednu stvar koju nije za javnost je i kažnjen i nije to bitno. Svi ostali koje ja poznajem, i ovi danas, i oni juče, i oni preključe, pa šta su žuti? Dobro. Žuti su pokrali državu, ojadili nas, ostavili nas slepce. Da li koji je žuti uhapšen? Da li koji je žuti uhapšen? Šta kažu za ovoga? Pa i žut je jebo mater i ofarban je ovaj što je bio gradonačelnik. Dragan Đilas. Dragan Đilas. Kaže ima 25 miliona evra. Je li tako? I ovi kažu ukro. Pa što ga ne hapsite? Sve jedan ovaj danas ode iz politike, ovaj dođe, onaj što je otišao dužan je ovom ili ovaj što je došao dužan je onome. Sve jedan su lopovi, hoštapleri, niko ne sedi tamo zarad naroda, svi sede samo zarad sebe i zarad svoje guzice i zarad krađe ove države. Vi ste bili odbornik u Staroj Pazovi? Ne, ne, ja sam trebao biti odbornik kad je Arkan bio ovaj... Stranka srpskog jedinstva, onda sam trebao. Nikad ja nisam bio odbornik, ja sam samo bio tamo član neki. Bili ste neki, na listi srpske... Da, bio sam na listi srpske... Stranke srpskog jedinstva. Bio sam na listi, ali nikad nisam bio. Međutim, ja ne bi mogao... Mislim, imate li političkih ambicija? Ne, jer ovo je, ne. Ovo je ova vaša priča, makoliko memoarska bila... Meni se čini da ima neku političku... Vidi, nemam ja političke ambicije iz jednog razloga. Ja prvo nemam jezik političara. Ja imam narodni jezik gde dozvoljavaš, ima i psovki, ima i ono što možeš samo snimiti u ovim vašim emisijama gdje kaže bez ustručavanja, priča i brate, pa sad kome se ne sviđa, ne mora da gleda. Jel tako? Tako je. I dobro je da postoje takve emisije, jer samo takve emisije mogu u ovom narodu nešto i objasniti. Ono da ja tebi sad uvijem u celofan pa da ti predam, a unutri kad otvoriš zlo i naopako, to ja ne želim. Ja hoću da iznesem istinu, pa sad taj narod neka oceni da li sam ja u pravu s tim mojom pričom, da li nisam. Ja mislim da jesam, jer voleti jednu cecu Ražnjatović i to je pogrešno. I to je pogrešno. Pogrešno je voleti parove, voleti zadrugu, da se snima, da izvineš na izrazu, ko koga jebe, novine pišu, kuriri, ovo ono, ko je koga noća sjebu, koji, pa na čega, gde mi idemo? Gde mi idemo? Lepo je to da smo mi postigli gol sada, ovo, lepo je to da mi osvojimo svjetsko prvenstvo, da osvojimo evropsko prvenstvo, ali od fudbala se ne živi, od odbojke se ne živi. Mi nemamo osnovno, to je proizvodnja. Nemamo, država Srbija nema svoj kapital. Država Srbija nema svoj kapital. Država Srbija, ja nikada nisam bio član partije, ne zato što ja nisam hteo, nego zato što mene partija nije htjela. Jer ja sam nekada kao mlad bio izgrednik i vođen kao izvolo da se tučem, budala, sremačka, razumeš, ima kordunaške krvi u sebi i ja sam volio da se tučem. A za sebe ste tvrdili da su vas i u Srpskoj dobrovoljačkoj gardi smatrali za opoziciju? Jeste, jeste. Smatrali su me baš zato što ja nisam podilazio ni Željku, ni Ceci, nikom. Ja sam, znači, kod mene je bila istina na sto, pa kakva je, takva je. Zato ste u emisiji Bez ustručavanja. Tako je. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedna izdanje emisije Bez ustručavanja. Hvala vam na pažnji i vidimo se sljedeće subote.
bez ustručavanja.